Ja samo, evo već u nekoliko intervjua, a i juče na panelu sam pričao o tom trajanju. I ja sam sebe opredelio da mene ne interesuje pik karijere, ne interesuje me naslovna strana, ne interesuje me jurnjava za mnom da dam autogram, niti me interesuje jurnjava za mnom da ne znam šta uradim. Sad ima, naravno, sad je moda tih selfija i tih fotografisanja. Na to odgovaram zato što prosto ne mogu da pobegnem od vremena. Jel? Ljudi žele, a mogu čak da ispričam jednu anegdotu koja je savršena apropo tih pikova karijere. Pre nekih, pa Boga mi, 7, 8, 9 godina, moj sin najmlađi, koji je isto u poslu, i ja smo otišli zajedno na letovanje, jer on insistirao kao ajde, ali mislim, možda su nam to letovanja zajednička, posljednja, jer on već ima svoja društva, devojke, žene i tako dalje. I odemo, međutim, odemo mojim kolima. On je sve rezervisao, čuda i tako dalje i tako dalje. I sad došli smo, ja treba da izađem iz kola, ne mogu. Ne mogu da izađem iz kola jer nešto me kičma, nešto. Nikad nisam imao problema, ali prosto ne mogu da dišem. I kažem njemu, rekao, sine, ja ne mogu da... Kaže, nemoj, to su ti glupi vicevi, što su ovi tako. Rekao, stvarno ne mogu. I on mi, ja onako kao... Tako sam došao do apartmana i rekao, idi hitno, nađi nekog doktora, nešto u tom gradiću. Našao je, vratio se po mene i sad idemo kod tog doktora da prosto neku injekciju, nešto, da pogleda šta i kako. I ja idem, verujte mi, potpuno ovako nagnut, on me pridržava. S druge strane ulice, eno ga Irfan Mensur. Ja samo ovako dignem glavu kao zdravo bračni par sa dve ćerke. Ja molim vas da se slikamo s vama. Nemojte, molim vas, pa vidite da idem kod doktora, ušinuo sam se. Ma, nije važno, samo mi podignite glavu. I oni pređu u ulicu, zagrle me, ja ovako više čučim nego što se slikam. Podigo sam malo glavu i slikali su me. Dakle, odgovorio sam i na to. Ovo je bila digresija na vaše pitanje i na moj odgovor u smislu ne interesuje me pikovi karijere, ali moraš da odgovoriš na ono što javnost traži od tebe, a to su intervjui, to su, evo sad, ti raznorazne. Da, to ste rekli i negdje skoro isto kad su vas pitali, rekli ste, došli ste sad u onu fazu kada ne strepite nad sobom kao glumcem, nego jednostavno se igrate u svim tim ulogama koje baš se igrate. Ako vam daju ulogu, vi je razrađujete, prvenstveno kad pričamo o pozorištu. Pa, znate šta, ja sam pozorišni glumac. Ali ako si pozorišni glumac, onda tvoja mesna zajednica i taj grad znaju da si ti glumac, pa nešto malo pišu po novinama o tebi, ponekad izađe neka slika iz predstave i tako dalje. Međutim, karijera se na neki način, govorim o široj mesnoj zajednici, bivšoj državi ili bivšim državicama sada, pravi sa televizijom i filmovima. Nažalost, to je tako. Ako neko hoće da sazna ko je Irfan Mensur, onda neće se setiti da sam ja igrao Nahoda Simeona ili igrao Marcela Prusta ili igrao, ne znam, Pavla Isakovića u Seobama ili Kneza Pavla i tako dalje, jer to su prosto predstave koje su obeležile mene kao pozorišnog glumca. Ali će se svi setiti atentata u Sarajevu, Lafa u srcu, tesne kože, mirisa dunja. Jovanoviću, ti bi trebalo kad prođeš tamo, mogli bi preko Kalemegdana, pa ćemo krenuti tamo, jel da? Napolje. Sani, prosim, nisi mi... Napolje! Sani, što se, džiš, nisi mi... Čekuj levo, čekuj desno, dok ne ugodiš, počni kad osvane, završi kad se sprkne. Poslednja predstava, Razvojni put, Bora Šnajder. I sad mi je bilo zanimljivo kao vi igrate političkog moćnika višeg reda. Šta je politički moćnik višeg reda? Čak je i proglašen najboljim dramskim tekstom posljednjih, ne znam,
koliko godina i tako dalje i tako dalje. Aca Popović je to i sve ostalo sjajno napisao, a taj Bora Šnajder je jedno kapitalno delo naše literature. E sad, taj moćnik. Znate, kad sam ušao u podelu i shvatio da treba da igram, ja sam ga prvo vizuelno negde pa sam se konsultovao sa Egonom. Izvinjavam se, rekao vam je Biden. Tačno. I onda sam počeo da radim i vidim da mi nešto mi fali. I na jednoj probi ja kažem Egonu, rekao, Egone, daj mi, molim te, samo suštinu mi daj mi jednu reč pa da od toga krenem, jer malo lutam. On me gleda ovako. Jedna riječ. Biden. I tog trenutka se meni sve otvorilo. Razumete? Ta količina, ne vređam čoveka, ali ta količina vidljive senilnosti, ta količina vidljive moći, ta količina strahovlade iz postupaka i nastupa i tako dalje, ali lažne strahovlade, bar po meni. I kad mi je rekao Biden, ja sam sve to ubacio u tog političnog moćnika i to mi je jedna od pristojnijih uloga u pozorištu. Stani! Ja da stani? Jeste ti da staneš tu. Šta je, bre, osim? Beži preko njega da mi. Hajde upadaj. Milicija. Ustrao sam se, da znaš. Nikad nisam nikome pripadao, niti ću ikada ikome pripadati, iako sam imao poziva. Čak i čuveni ručak u Slobodana Miloševića. Kaj ćete da otkrijete ne, detalje? Večera. Večera. Kaj ćete da otkrijete detalje sa te večera? Pa ja imam sve napisano. I mislim da ću to uskoro objaviti. To je zaista jedna anegdota koja nije anegdota u smislu lake male priče. To je celovečernja anegdota. Pa čak ne celovečernja, nego to je anegdota koja traje nekih 7-8 dana. Zato što kad mi je na sekretarici, znate da smo ranije imali one sekretarice koje primaju poruke na stabilnim telefonima, nije bilo mobilnih. I poruka šefa kabineta, imenom i prezimenom, molim vas javite se, ja preslušam poruku potpuno u šoku. Ne mogu, mislim da neka šala, neka neslana šala, ali okrenem telefon bojažljivo i zaista jeste. I zaista me pita da dođem na privatnu večeru kod, kad rekao ste već, Slobe Milošević. Ja u malom strahu, šta sad, zašto mene, ko sam, mislim, nikad se politikom nisam bavio, nikad nikom nisam pripadao. I, je li vas interesuje ova priča? I naravno pozovem dva svoja, na neki način, mentora. Dejana Mijača, koga sam beskrajno cenio i zaista sa razlogom. I tadašnjeg mog upravnika, kojeg sam isto tako beskrajno cenio, Jovana Čirilova. Pozovem njih dvojicu telefonom i kažem šta se dešava, a oni kažu, ajde, dođi hitno u pozorište da porazgovaramo o tome. I oni mi kažu, idi da vidiš šta je, kako je, pamti i tako dalje i tako dalje. Tako sam ja otišao i to se zaista desilo. A post priča je što je to moralo biti na neki način tajna između nas trojice, jer znate šta, ne možete vi etiketu da ste sad vi otišli kod Slobodana Miloševića skloniti tako lako ako to dođe do javnosti. Ali meni su garantovali, i zaista je bila privatna večera, bilo je nas 5-6, neki su bili sa suprugama, bila je Mira, bio je Sloba, pričali smo o raznim stvarima. O frizuri. O frizuri, o cveću, i tako dalje, i tako. Svašta smo pričali i ništa o politici. I tek na kraju večeri ja sam, pozdravljajući se, a to je bilo pola tri ujutro, pozdravljajući se sa Slobodanom, stisak ruke, on kaže,
kako ide ona tvoja Karmela, ja shvatim da je on pročitao moj intervju u Ninu, gde sam pričao o jugoslovenstvu i dugo nisam davao intervjue. Ajde! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde! Zdrav čovek sve može! Tata! Urađena jedna serija, ja sam idejni vođa da se napravi serija od svega toga i bit ću umetnički direktor te serije. Sam sam sebi dodelio to zvanje i jedan od koscenarista. Serija ima 8 epizoda. Mislim da ovih dana treba da se definiše taj potpis na ugovor sa jednom velikom kompanijom koja će biti producent, zna se ko je izvršni producent i tako dalje. A mogu i da kažem, radi se o... Ali nikom to nisam rekao, da kažem vama. Radi se o jednoj ženi koja je plave krvi i ja sam se setio da napravim priču o njenom životu. I vrlo ozbiljno smo to sve, odnosno ja sam to vrlo ozbiljno pristupio, tako da i njena advokatska kancelarija, pa moja advokatska kancelarija, 3 meseca smo potpisivali razne ugovore, obaveze i tako dalje i tako dalje i uspeli smo da dođemo do... I još nešto da izvučem, je li žena plave krvi za naših prostora? Da.